svima ljudi, ja sam Nerdy s Fantastic Four i sa mnom je Luko. Pozdrav ljudi, ja sam Luka. Dosta. Ajde sad idemo na rutu ves. Ja sam otišao na spavan. Ja sam otišao, našao neke armore. I ja sam našao svašta. Neko me pančilo, to ne valja. To nije lepo iskreno. Te pančilo dole. Nemoj target, beži od ovog luda, kao će da me tuče. Hoće da tuče. Vidi ga. Nemoj ovaj da mi sapadne. Izumremo. Če izginemo od kill ništa. Umremo bre. Idemo i ga istučemo. Istuci stoku. Sparta. Voda. Ubi. To. Kako da Bog da. Jer ovo ima pikix ili se meni čini. Ne, ovo je perc. Voda. Stani. Znaš da ne možeš da pobedniš sigurno. Nema kuda begneš kad te žika dovadi. Dođi si, daj. Eks. Dođi, vamo. Dobro. Daj im bre čas pojići. Nima. Daj. I stao mi sword. What? Kod mene eks. Evo ti kapica. Treba mi sword. Tebi nisam, pa dao sam ti eks. Ali imaš sword. A imaš strele, bul, tako nešto. Meni treba samo bol. Ja imam fight, ne baci sam fighting steel. Da, ti fighting steel, evo ovdje imaš sword. Daj mi se. Također, mi smo napravili našu teksturu, napravili smo ja, Luka i PZFX, tačnije Todor. Biće release teksture na 30. Da, ajde nemoj Na ovo Luku možda. dosta. Možda ima jedan diamant. Ne, ima iron. 9 strela, what the fuck. 9 strela veće. Ne, u jednom času sam našao 9 strela. Mi smo veoma sekundni ljudi. Ne, 3. Ajde! To! Puna tirdvica! A gdje si ti tišao? Drž ga Luka. Na krovu, ono gore. Jer imaš neke patičke. Tražim. Ja dam chestplate. I pantalone. Odi. Šta bre? Daj mi patike, ja ti dam chestplate. Pa ja posle neću vidio patike. Pa šta se radi? Daj patike. Dobro, nisi trebali mi nešto. Eno su! Ajmo. Nisi mi dao. Dobro. Haker si ga. Ne volim da obriš. Ajde, clean up. Veš sam kiljom, pa Jo, neki se nađe. Jer imaš Darren Sword. Imam stone sword, dođi. Imam i ja. Dođi. Imam. Čekaj, da te bitim, imam dosta bitim. Imaš FNS. Fishing. Imaš Evo FNS. ti FNS. Ajde, pobacimo ovo srednicu. Okej ga. Okej. Ovo da budemo. Čekaj, popali ovo što se baci. Ne treba bre, vidi. Ono škapi. 2 dijamanta, nice. Ajde dođi da traptaš. 2 dijamanta i 4 irona. Ajde dođi da Ajmo traptaš. trap. Daj mi sav iron što imaš. Daću ti bre 2 dijamanta. Počakaj, uzmi ti za danas. Ovo što ovo baga. Ti se bolje PvP-eš. Evo ti. 2 dijamanta i 1 stick. Evo ti ovo. Dobro sam ti sunčao sve stikove. Ti si kako ne treba. Tako je iron sword. Kako se mi kako vićeš u putu. Lock wood. Pa napravi toga sticanja. Ajde, idemo. Jel, jer imaš... Možemo da kraftamo i strele. Meni trebaju strele, imam bul. Evo ja imam 11 streli. Jer imaš kremena. Ne. Imaš malo strele, to je sve treba. Daj mi samo jednu. Evo strele. Evo ti svih 13. Dobre, bačko. Hoću da ih bulujem sad. Ajde, ja ću u PvP, a ti pucati, jel? Duša. Ali ako su timeri ne možeš neko. Ajde. Razvorit ćemo často. Dakle, šta bi mi trebalo sad da radimo? Ne znam da li treba vidimo da spavim. Čekaj. Meča,
onda da pobedimo partiju, ili ja ili on, da bi pravo To mora da se desi, znači, to ne može da se... konačno. Šta? Hrana. To im za još jedan. Drži, Ajde, idemo. drži FNS. FNS mi na... Meni četvrti. Meni na sedmicu. Znači ljudi, ako vi hoćete da snimam nekim drugim serverima, recimo. Ali uglavnom treba Doslovno. neki dobri minigame server, da budu nešto zanimljivi. Da. Ja mislio neko je na spavnu, da Evo se ga tamo shvati. jedan lik, vidim ga tamo. Gdje? Aha, sap. Znaš ona fora s okljukanjem kao ti gleda. Aha, Evo ga. A njega mačka cilj. Ti te podsjedno to kao urno. Aha. Koji frame dropovi. Čibe. koji ti je dropović. To, maču. Pa razleteli sajti mi. Daj mi kapicu, bre, i... Dođi vamo. Ne smije da mi... Kapicu i potopnu. To. Kapice. To je to. Ok, mislim da imam bol. Evo. Jel imaš ništa, ne vezi. Imaš diamonde neke? Ne. Koliko mi frame dropa. Hvala vam 200 grana. A tebi, meni frame dropa u ovoj kući. Ovo je prošlo. Pa mnogo. Ajde, izlazi moj. Uglavnom ljudi... Kao paću da item. Fuck. Ajde. Da, radi to ako pokupiš item umršiš. Ili sam sebi da spavim. Uglavnom ljudi, šta sam, da, ja mislim da sam rekao da će bilo Da. To bi trebalo ovdje to. Ajmo se čuvaj čas, se čujemo. Ajde. Evo. Kako moćno je ovo krilo? Da. Vidi sunce vode. Aha. Sve porađe. Ćemo čekamo nekog na spavnu ili... Ne, ja da više vidimo istražavanje. I ja. Da uradimo debut šajt. Znači, bre, nekog iz bow stanova, da će bi sepala. Neka urno. Ja imam 22 streli ga s bow stavom, imam ga s bovom ubijem. Ladno ima fiši, guru. Evo ga Oreo, vidi. Oreo kolač niš. Ne, ko da rekao? Lebac. Vidi lebac. Kako dobro je? Pa kako su se krili ovako? Gdje su, brate, vidi? Gdje ste Ajde, se brate, krili? idemo tamo, verujem. Gdje si bre? Gdje mogu da odu? Ako gdje si ti pišu? Samo Vrat se idem na tamo, treću. kad spavim. Na spavnu. Aj, nađemo se na spavnu. Aha, ajmo se. Tu sam da vidiš. Da li je moguće Ja da nema mislio- nikom čovječ? Ima nas petor, vrati, a nikom nema nima. Izumrlo vas. Čoveci su plašeni. Ja imam 3 kg. Ja jedan. Ja tebi samo dopustiti bo. Ja imam 6 strela. Ali imaš bow. Gotovo je. Bo ima. O, jeste. Joj, čini mi se. Ne možeš u garaži dom. A moguće. Vidim se gdje li su. I ja. Možeš su nas spavnu sve. Eno ga lik. Gdje je fuck? Vidim ga. Eno ga, izađi iz garaža. Ja ću se Aha. pokati s njim. O, to mačka, idemo. Lele. Neće. Dođi na džemu. Čekaj, Fred, čekaj. Ide da sepam kika v urmu. Aha, I mačem u škatlu. evo ga. Nemoj bez mene. Opusti. Danas imaš 6 sekundi. I koliko laga u ovoj kući. Jadno. Da, stvarno. Puno lagova. Ima za tebe da me sam. Vrtovi To, pust. Cor. Imam 14 strela, idemo. Evo. Full iron, da ima sword, mislim da je ovo GG. Nije. Ostalo 4 poje. Odo. Player teleporting in za 20 sekundi. 10. Joj, neco. Idemo da ne gužimo, bre. Ja ću jedan golden apple. Idemo, bre. Nemoj da jedeš još. Pa neću i sad. Kako se Jedeš tako? i tu 30 sekunde. Tu krene da jedeš.
Gdje si ti dao? Pojeo. I ja Da, sam- da. Igro njih. Vidi ga bot. Marš. Bio 2 na 1, ne, 2 na 1. Pomoć. Jo čoveče, ne. Ubij me. Ne veze. Probaj, možeš ti to luko. Istuci ga. Osvitar. Kako je ovo poterao? Daj bre, dođi bre vamo bre, nemoj tu ber. Ovo spemaj ga. Dođe ću ti s lopatu bre, alo. Kakav pogled. I to je to, ljudi. Nadam se da je kao u njemu koji je stavio onaj pritisak na vas. Zato što prošlo. To je bull, spammer profi bull. To bi bilo to za ovaj epizodu. Nadam se da vam se svidjela. Ako se svidjelo, like, share, subscribe. Pozdrav.